Rabiša, Trajković Đani i njegova supruga imaju prelep povod za slave. Njihov sin Miloš se oženio. Pričali smo sa Folkerom, Snajkom i Slađom, pa pogledajte šta su nam rekli. Iako je bilo kratko i malo slavlje, ono se ipak održalo. Radiša Trajković-Đani oženio je starijeg sina Miloša, a njega i njegovu suprugu Slađu uhvatili smo pre venčanja i pitali ima li treme. Mladenci ima. Pa žao mi je što nije veliko slavlje, hvala Bogu, šta će ima tuža, oža, rodina i to je to, roditelji njeni. Posle sina, Đani je obećao da će napraviti i veliko slavlje za svojih 25 godina braka. Danas vašeg dana. Da. Jel tek sledi ono vaše obećano srebrno? Đani? 17. maj, to sam rekao. E, tad će ako da, dragi Bog da pođe... Da se udem ja. Ovoj džavo od korone, tad 25 godina. Hoće li biti veće slavlje planirano za sina? Biće opšte narodove serije. Sad nećemo sa omladinom da se takmičimo. Mi smo veseljaci, zamislite, mi danas ne možemo ni muzika, ni nigde, slavlje, ništa. Priču o slavlju smo prekinuli i pitali Folkera o nemilom događaju koji se dogodio prošlog vikenda, kada je prekinut njegov nastup zbog velikog broja ljudi. Pa krivo mi 100 puta pričam to, mislim, da ima zakon, ja bi, eto, ne može niko da peva nigde, zatvorite sve i čao, brat. Ako pevam, uhapsi me, zatvori me 10 godina, zatvori čao. Oni dođeš da pevaš, ja dođeš da odradim svoj posao, jedno sad ispada ja kriv. Zatvorite se kafane, nema, ko ima muziku, zatvor. I to je to, brate. I onda ako, ako me neko ugodi da pevam, neka mu uhapsi, to je to. Neka, znači bolje svi da prestanemo, nek se završi sve i to je to. Ne, ispada ja da budem kriv, najbolja. A nisam kriv. Da oženi sina, da oženi sina. Sačekali smo mladence da izgovore sudbonosno da i čestitali im. Čestitamo! Hvala, hvala! Kako se sada osjećate? Nikad bolje! Onda smo uhvatili i novopečenu snajku Ninu, te je pitali kakvi su Đani i Slađa. Da sam mogla da biram bolje, ne bih izabrala, tako da divno. O, evo smeška. A koji pevač se nalazi na tvojoj top listi? Pa, mislim da je to glupo pitanje. Te koga više ovo slađu ili Đanije? Slađu. Ništa, ono, kola što ti obećam, ti kupim ništa, znači. A ti napise od sreće, srce drugu više neće. Slađa je bila uzbuđena posle venčanja, a otkrila nam je i šta je kupila Snaj Nini. Meni je malo aritmija bila. Jeste li odrešili pjesu za venčanje, nešto kupili? Pa kupiš. Snaj, da. Ne, ta je dobila poklon sada. Slađo, a što si savjetovala? Pa pošto je zima ide, naravno mora da se lepo obuče, toplo. Naravno. I za kraj ovog lepog dana, Trajkovići su nam rekli kako su savjetovali sina da se ponaša u bračnoj zajednici. Prvi savjet da se ugleda na tatu, ali ne baš mnogo. Da ne vara žena. Malo. Da ne vara žena, da bude dobar. Ruku pružila.